Radosav Urošević iz Šapca ima 70 godina, a za volanom je proveo pola veka. Iako je penzioner, radi i dalje. Mi smo tip ljudi koga ne drži jedno mesto. Evo, ja sam penzioner. I kad sam počeo kući da budem 7 dana, onda počnem da režim i na pse podvorišta, kamoli na ukućene podvorišta. Ne mogu još kod kuće. Čudno je da teretnjaci, pored svih tehnologija 21. veka, toliko čekaju pred evropskim granicama, smatra naš sagovornik. Slično mislim da su krivi ljudi iz Evropske unije. Oni jednako tvrde o brzom protoku robe i kapitala, u stvari oni usporavaju ovde. Najuprošćenija carina u Evropi je srpska carina. Vi ste bili tamo predaš papir 2 minuta, završili ste i odlazite dalje. Moderni kamioni vozačima su pružili komfor za višednevni boravak. Eto, krevet, to je krevet, ovo je, tu su frižider, tu je ostava, tu je hrana, tu je malo nomadski život, ali otišla je taj tehnologija, vidite, to su kamioni sa modernim grejanjem, da je ovde se, evo vidite, kod mene sa 23. Radosav priznaje da vozači kamiona dobro zarađuju, ali da ih gubljenje vremena na granici i veće zarade teraju u inostranstvo. Ipak on ima dobar razlog što ostaje u Srbiji. Svoja kuća, svoja sloboda i za mnogo manje para volim da budem tu. Svoj sam na svome.